Evo nas, poštovani građani, u zgradi Skupštine opštine Prijepolje i proverit ćemo da li su danas svi na svojim radnim mestima. Petak je, 19.4. Negde oko 10 do 1. 10 do 1. I evo, ići ćemo prvo da vidimo da li je gospodin Dragoljub Zindović predsednik opštine tu. Inače, on je bio predsednik u više mandata. Evo da, ako ga ne nađemo u kancelariji, da znate o kome je reč. Dobar dan. Da li je predsednik tu? Nije. Nije. A kad će biti? Ja mislim utorak, tek i ponedeljak ima ekspresan u Beogradu. Danas na nekom službenom putu ili? Nije danas, to je za Beograd. A, za Beograd? Aha, dobro. Dobro, nije najavio da će biti, pa ajde. Hvala. Znači, predsednik tu nije. Sad ćemo da vidimo. Da li je tu zamenik predsednika? Dobar dan, evo ovo je kancelarija zamenika predsednika. Ni gospodin Stanko Kijanović, zamenik predsednika, nije danas na svom radnom mestu. Inače, gospodin Stanko Kijanović je drug Stanko Kijanović, oprostite, bio član komunističke partije, pa onda SPS-a, izgleda je postao naprednjak. Dobar dan. Da li je načelnica to? Da li je načelnica tu? Jeste, jeste. Tu je načelnica. Jeste, jeste. Dobro, onda, znači, ipak načelnica opštine je ovaj tu. Pa ne da proverimo radno vreme, pa da li su svi na radnim mestima. Nije. Nije. Evo tu je... Tu radi gospodin Nebojša Žunić, član opštinskog veća. Ali, kao što vidite, samo šalje kafe, prazna kancelarija, još jedna. Dobar dan. Da li je gospođa Bojović tu? Nije. Pa gde je? Trebala mi je danas. Dogovorili smo se da se nađem. Sekretarica. Dobro, hvala vam. Znači, tako. Dobro, evo videli ste, poštovani građani Prijepolja. Nikoga danas nema. Svi su u Beogradu, ali ne znamo zbog čega u Beogradu. Da, inače ovo je, evo da vidite kako izgleda i kako se troše pare građana Prijepolja. Inače, opština se renovira već dobre 2 godine. Pa su opštinske službe razmeštene van zgrade opštinske uprave. Evo, moji poštovani građani Prijepolja, koga vi plaćate više od 100.000 dinara? Onoga ko nije na radnom mestu. Hvala vam. Evo, pogledajte kako izgleda. Opštinska uprava, pusta, 19.4. Inače, vrlo verovatno da su opštinari otišli za Beograd da proslave potpisivanje Briselskog sporazuma koji je veleizdajnik potpisao pre tačno 6 godina, 2013. godine. Prijepolje. Evo malo da pogledate i grad koji se ubrzano prazni, koji svake godine izgubi po 400-500 do 800 stanovnika, evo to je zgrada opštine, koje su uložene pare za njeno renoviranje. A ovo je spomenik oslobodiocima Prijepolja u ratovima od 1912. do 18. godine. Mada ne brinite građani, uskoro će sloboda jer je mrak najgušći pred svitanjem. Evo, kao što ste mogli da vidite, obišli smo
opštinu, zakucali na vrata predsednika. Dobro, sekretarica je tu, ona nije morala da ide pod službenoj dužnosti, ali tu nije bio ni zamenik predsednika, nije bila ni predsednica Skupštine Stana Marković, tu takođe nije bio ni Nebojša Žunić, član opštinskog veća, tu ni zamenik predsednika Skupštine, gospodin Predrag Matović. Inače, on je bio možda zauzet prethodnih dana da pravi sendviče, videli ste u onom prethodnom snimku, da je on dopremio do autobusa sendvič. A vi, moji građani Prijepolja, pogledajte. Most u Šarampovu već godinu i po dana je otvoren, iako je jun prošle godine bio zadnji rok za završavanje njegove restauracije. Pa ne znam da li da krenemo i po ostalim ustanovama da vidimo da li su ostali zaposleni. Inače, danas u Domu kulture u Prijepolju se organizuje sajam zapošljavanja, a ovi koji su zaposleni, oni nisu na svom radnom mestu. Evo, otići ćemo i do muzeja, muzej je tu blizu, da vidimo da li je direktor muzeja na svom radnom mestu. Nema nikoga. Ajde, vidjet ćemo. Idemo. Inače, moram, eto, malo da vam se i pohvalim. Prijepoljski muzej je jedan od najuspešnijih u državi Srbiji. Kao što vidite, gospodin VD direktor nije na svom radnom mestu. Ipak, da bi se ovo VD izbrisalo, mora danas da se ode, da se bude vikar prvorođenom Aleksandru Vučiću. Tu nam je blizu i turistička organizacija, pa ćemo proveriti da li je direktor turističke organizacije na svom radnom mjestu. Kao što rekao pre neki dan, to sam zaboravio da vam kažem, nedeljnik, ne nedeljnik, nego dnevne novine Blic su objavile priču o gradu u Srbiji koji se ne vidi od smeća, a koji je pre nekih 25 godina bio proglašavan za najčistiji grad u bivšoj Jugoslaviji. Ne trebate da pogađate o kom gradu reč, reč je o Prijepolju. Inače, jedno od prvih predizbornih obećanja sadašnje vlasti na čelu sa Dragoljubom Zindovićem bilo je da će očistiti smeće na ulazu u Prijepolj. A smeće i dalje tu stoji. Evo nas. Dobar dan, je li gospodin predsednik, direktor tu?
Evo, ipak, kažu, direktor je na sajmu u Banja Luci. Stvarno i taj Dodik, kad je našao da zakazuje sajam. Možda će on sa Dodikom u Beogradu. Dobro, poštovani građani, evo, neću vas više daviti, pa do sledećeg uključenja. Pozdrav!